sam negde da se svakih 7 dana promene sve ćelije u ljudskom organizmu. Jednom nedeljno si potpuno nov čovek. Naš je varljiv utisak da smo mi oni isti od pre nedelju dana. Nauka kaže da nismo. Mi smo jednom nedeljno potpuno novi, bar na tom mikronivou. Priroda je uvek u pokretu, planete se kreću, oblaci se kreću, mi se krećemo, sve i da nećemo. Nema ničeg statičnog u svemiru. Svako novo jutro je novi dan, a novi dan je novi početak. Za mene je utešna misao da svakog dana možemo da popravimo sve što smo, još koliko juče, pogrešno uradili. A za sve što smo godinama grešili, tu treba biti pametan. Kao i naše ćelije, menjajmo jednu po jednu, strpljivo. Mora čovek bar jednom u životu sve da proba. Ko je to lupio? Sigurno neki pametnjaković koji pravda svoju svinjariju. Takvih je sve više. Šta se misli pod sve da proba? Baš sve? Da bar jednom bokserskom rukavicom zaveže pertle. Da bar jednom zagrli kaktus. I to idiotsko bar jednom, kao eto minimuma. To su glupavi slogani sa nalepnica na kolima neznalica. Čovek ništa ne mora, čovek sve može. Kako gledaš na svet je jedina promena koju možeš da napraviš. Svet da promeniš ne možeš. Haiku za danas. Ne moraš ništa, tako možeš sve. Leteći Beograđanin javlja se pred poletanje. Svako ima neki mali ritual pre nego što nešto započne. Neko pipne vrata 3 puta, neko veže pertle duplo, neko nosi zečiju šapu u džepu, neko uvek sedi na istoj stolici. Nekome sve mora da bude deljivo sa 3. Sve zapravo zavisi od toga šta čovek sebe ubedi. Od toga zavisi da li je dan crn ili beo, da li se linije preskaču ili gaze, ili da li išta ima smisla. Možda bi sve to bilo nepotrebno kad bi se ljudi umesto što teraju baksuz trudili da oteraju loše misli i namere. Nije lako, ali treba pokušati. Jer šta je jače? Jedna zečija šapa ili potkovica ili 2 dobra dela. Haiku za danas. Posadi dobre misli. Pokušavamo da prevarimo život na raznim amajlijama, horoskopima, ritualima za sreću. Umesto da poradimo na svojim mislima. To je jedino što zapravo možemo. Naše misli su jedini talisman koji nam može pomoći. Neuronima treba vežba. Veći protok po nekoj neuronskoj vezi pojačava snagu i brzinu te veze. Ajde onda da pravimo pozitivne veze u glavi. Vežbajmo pozitivne vijuge. Od toga se bolje spava. Dobro jutro. Slušate Letećeg Beograđanina. Nezgodno je ostati bez goriva u sred leta. Nezgodno je ostati bez energije u sred dana. Ali letelica može da sleti i bez motora. A da li čovek može da se probije do kraja dana bez energije? I tamo nam nešto krene i onda neko uradi nešto što nas sagori svu nadu i entuzijazam. Samo da nas baci na zemlju. Šta čoveku treba u tom momentu? Padobran, meko tlo, molitva. Pa o ukusima i rešenjima se ne raspravlja. Neka se prizemlji ko kako zna, ali ne smemo nikako odustati od sledećih letova. Haiku za danas. Nađi snagu u sebi. Leteći Beograđanin, javljam se sa poslednje patrole za danas. Koga bar jednom nisu spustili na zemlju, taj ne zna šta je život. Svaki udarac o tlo boli. Veća visina,
znači i veći bol. Čitao sam negde da u jednom veoma grubom sportu ima čuvena rečenica: nije pitanje da li će te oboriti, to te čeka pa čeka. Najvažnije je pitanje da li ćeš imati snage da ponovo ustaneš. Tako i sa životom. On nas obara, a mi ustajemo. Život nas podiže, a mi se zakucamo u tlo. Sve u krug. Samo hrabro i strpljivo. Sinhronizovat ćemo se jednom sa životom. Odletet ćemo jednom negde visoko, toliko visoko da nas više ni život neće naći. Leteći Beograđanin, želim vam dobro jutro. Žalili su mi se neki naši sugrađani često, i to dosta njih, da su im dani svi isti, dosadni. Da su oni bez energije i bez ideje gde da se denu. Da im je neko potkresao krila i da od sada ne lete. Krivce su našli u okolnostima, drugim ljudima, sudbini, višoj sili. Ima tu istine, nije lako. Ima nekih teških udaraca, ima i loših odluka, ali to je sve bilo. Šta mi sada radimo je jedino vredno. Hejku za danas, borba traje dok si živ. Leteći Beograđanin javlja se pred poslednju rundu za ovaj dan. Kod mene je rezultat trenutno 10-10. A kako stvari stoje, mogao bih da dobijem do kraja. Ko stoji po strani, prolaze mu dani. Ne možemo da očekujemo da se okolnosti same od sebe promene. Ništa nam se neće samo od sebe dati. Treba uzeti ono što nam treba. Ući u klinč sa životom, primiti aperka, direkt, kroše, zadati po neki udarac, popiti po neki knockdown. Život ima milion rundi i mi ćemo pokušati. Bićemo udarači, bićemo tehničari, bićemo borci. Mi nećemo predati meč. Daj mi bar još jednu šansu. Još jednom ja da osvojim svet, da isto bude sve, ili bolje nego pre, da opet bude. Mudri ljudi kažu da čovek radije bira da ne izgubi malo, nego da dobije mnogo. Lakše nam je da gledamo kroz naš mali prozor, nego da izađemo na ulicu. Šta sve nećemo uraditi grčevito čuvajući ono na šta smo navikli, ignorišući jednostavnu istinu. Život je put na kome nekad putujemo uzbrdo, nekad nizbrdo, nekad je putovanje pravo, nekad krivudavo, nekad puca pogled i sve nam je jasno. A nekad se ne vidi ni sam put od prepreka na njemu. Velike prepreke postavljamo jedni drugima. Najveće prepreke postavljamo sami sebi. Možda baš na dohvat ruke, još samo korak ili dva. Znam da negde tu je zlatni put što vodi za čas tamo gde i nas opet ću naći ja. Najpametnije je da život poredimo sa samim životom. Tako barem nema zabune. Život ne razumemo, ali ga živimo. Ljubav tražimo, ali je ne prepoznajemo. Uspeh nas kvari, ali ga jurimo i tako u nedogled. Čovjek je paradoks sam po sebi. Početak je kraj i kraj je početak. Haiku za danas. Mora da padne noć da bi svanuo novi dan. Dobro jutro. Leteći Beograđanin se javlja sa neba nad gradom. Sunce polako puzi po krovovima. Buka motora i kolona automobila se polako podešava na radnu frekvenciju grada. A neki naši sugrađani se pitaju da li da ustanu. Ima
Ima li smisla provesti dan iza spuštenih roletni, ugašenog svetla, skriveni iza kapaka duboko u sebi? Neka istina izađe na videlo. Treba podići kapke i roletne. Treba pustiti sunce u život. To zapravo treba uraditi po svaku cenu. Otvorite prozore, otvorite oči, odvrnite muziku. Što se tiče sunca, dan je već odavno počeo. Dobar dan, leteći Beograđanin u pripremi za sletanje. Mnogo se smoga skupi iznad grada. Kao što znamo, to je nuspojava naše potrebe da se prevozimo. Kao što su brige i pitanja šta ako, nuspojava naše potrebe da živimo. To sve pravi oblake. Naše nebo zaprljano je strahovima, pa se jedva vidi grad. Možda da se potrudimo da razvedrimo ovo parče neba. Za početak, osmeh na lice. Jedno doviđenja za kolege, jedno veliko zdravo za prijatelje, jedno s Bogom, večitim strahovima i milion dobro nam došle novim idejama. Sutra je novi dan i neka osmeh rastera oblake. Dobro jutro. Slušate letećeg Beograđanina. Beogradski radio. Dobar vam dan. Od kad se rodimo, pune nas strahovima. Da su naši strahovi bili u pravu, sad bismo imali repove, krive kičme. Živjeli bismo u buretu, na ulici ili u cirkusu. Po nekom istraživanju ljudi se najviše boje drugih ljudi. Ranije su to bili lavovi ili zmije. Sada su se vremena malo promenila. Sada se ljudi najviše plaše drugih ljudi. Po meni je to malo preterano. Možemo da se složimo da je čovečanstvo jedina pojava od koje treba istinski strepeti. Milijardi ljudi sa svojim strahovima, milijarde ljudi sa svojim ambicijama, milijarde ljudi sa milijardama fobija. Ali ima tu i finog sveta. Od hiljade fobija koje su sada u modi, decidofobija je baš trendi. To je strah od donošenja odluke. Hoću, neću. Da, hoću, neću. I tako bez kraja. Leteći Beograđanin. Slušate Beogradski radio. Večeras moramo da odlučimo. Mada smo i jutros odlučivali. Život nas tera na ogroman broj odluka koje moramo da donesemo u toku jednog dana. Pre odlučivanja proveravamo informacije koje imamo. Što više informacije imamo, to nam duže treba da donesemo odluku. Današnje vreme je vreme informacija. Kako je onda teško danas doneti odluku. Da ne ulazimo u to da li je ispravna ili pogrešna. Samo odluka. Bilo kakva. Hiljade informacija, hiljade zašto i hiljade zato ulaze u proces obrade podataka da se donese odluka. Čak i najsitnija. Nauka kaže da inteligentan čovek okleva. Mi jesmo potomci obazrivih jedinki. Ali na kraju se sve svede na nas. Tako je i počelo. Moramo na kraju ipak mi da odlučimo. Haiku za danas. Preseci. Dobar dan. Želim vam leteći Beograđanin. Na pitanje jednog našeg sugrađanina zašto se ne odseli negde daleko ako mu ovde sve toliko smeta, odgovorio je ne vredi. Gde god da odem, makar i na severni pol, moram sebe da povedem. Kako pobeći od sebe? Kako preskočiti jednu od najvećih prepreka u životu? Kako spakovati kofere, a ne spakovati sebe? To je pitanje na koje odgovor nemaju ni doktori ni filozofi. To je pitanje na koje će nam odgovor dati sam život. Jer kao i u životu, jedini način da nešto rešimo je da se suočimo s tim. Ako smo sami sebi najveći problem, nema vajde od izbegavanja. Moramo da se suočimo sa sobom. Ili što reče jedan pesnik, da se pomirimo sa sobom. Haiku za danas. Uredi svoj vrt. Mnogo puteva vode kroz život. Neko ide utabanom stazom, neko gazi stramputicom. Najveći je doprinos onih ljudi koji krče nove puteve. Najmanji je doprinos onih koji utabavaju stramputice.
Normalno je da čovjek hoće da nađe najkraći put do cilja, ali nije normalno da hoće da nađe najbliži cilj da bi izbjegao napor puta. Naša potreba da nađemo prečicu nam smeta da uživamo u samom putu. Ako si usamljen na svom putu, odbačen od svih, ne brini. To je put od žutih cigla i vodite tamo gde moraš da stigneš. Haiku za danas. Čarolija je u tebi. Kako se čovek bliži cilju, tako je sve nervozniji i nervozniji. Strah od uspeha je česta pojava. I to nije slučajno. Ljudi često pogrešno tumače šta je uspeh, a još češće biraju pogrešne metode da do njega dođu. Kako su bliže cilju, tako im savest servira sve šta su uradili da bi do tog cilja došli. Često cilj bude novi start, a još češće cilj bude kraj. Odatle i strah da je zapravo pred nama kraj puta. Haiku za danas. Samo putovanje je cilj. Dobro jutro. Dobar vam dan. Često nam se desi da na nešto stavimo tačku. A možda smo trebali da stavimo 3. Možda bi nam bilo mnogo lakše i draže da se nastavilo. Nekad to radimo iz straha, nekad iz gluposti, nekad iz tvrdoglavosti. Zakopavamo priče koje se nisu ispričale, ubijamo prilike koje se nisu ni pružile. Nekome život teče kao rečenica, beskrajna, krivudava, sa puno ukrasa i svekolikih đakonija. A neko je sam. Na nešto treba staviti tačku, tamo gde ona i treba da bude, na kraju. Jedino tako možemo napred. I kad smo već kod interpunkcije, imamo još i znak pitanja, pa znak uzvika, navodnike, kombinacije su beskrajne. Čuvajmo se, život vreba iza ćoška, tako kaže i nagoveštava interpunkcija. Haiku za danas. Tačka je susret. Dobar dan. Leteći Beograđanin se javlja sa neba nad gradom. U jurnjavi za životom, za računima, poslovima, tuđim željama, ljutnjama i vremenima, vrlo često nam promakne da se posvetimo sebi. Kako bi lep život bio da minutu, satu danu i danu nedelji posvetimo sebi. Ljudi će reći da je to sebično. Ljudi koji misle da svo vreme ovog sveta treba da posvetimo upravo njima. Ne, to je minimalna žrtva koju posvećujemo sebi. Koliko sati nam prolazi u pregledanju društvenih mreža, gde se drugi ljudi foliraju da se super provode i kod nas stvaraju utisak da smo nešto propustili. Posvetimo se sebi. I tada ćemo imati vremena za druge. Kao u avionu. Kad kažu prvo pomozite sebi, da biste mogli da pomognete drugima. Haiku za danas. Pronađi vremena za sebe. Leteći Beograđanin. Lamentiram nad Beogradom. Kako da odmorimo? Kako da ohladimo um od svih tih nepotrebnih informacija kojima nas ljudi zasipaju? Jedan dan u nedelji, jedan sat u danu mora biti samo naš. Moramo da imamo sebe, makar ponekad. Makar svo to vreme gledali u jednu tačku. Čovek mora da pronađe vreme za sebe. Ko nikad nema sebe, nema ništa. Haiku za danas. Ne pričaj sam sa sobom, makar na sekund, i otkrićeš svet. Kažu učeni ljudi koji su to proverili više puta, da naš um u sećanjima prepravlja dosadne govore dosadnih ljudi i čini nam ih zanimljivim. Možda zbog toga ostaju brakovi, prijateljstva, poslovne veze, tajne veze, ceo svet.
Ako je tako, naš šum se baš umara. Treba renovirati svu količinu nepotrebnih i dosadnih informacija koje vam ljudi svakodnevno unose. Um je veliki lažov. Sreća vaša i moja. Dobro jutro. Slušate Letećeg Beograđanina. Dobar dan. Od svih trikova kojima se mi ljudi služimo da prevarimo život, laganje je najduže tu. Ljudi počinju da lažu iz koristi, već sa 2 godine. U početku samo lažemo naravno druge, tada još štedimo sebe. A kad počinjemo da lažemo sebe? Neki pesimisti bi rekli da počinjemo sa laganjem sebe čim pomislimo da niko nije primetio da smo slagali. To je verovatno već sa 3 godine. Iskreno počinjemo da lažemo sebe čim se za to stvore uslovi. Čim se precenimo, čim počnemo da očekujemo, čim neko od nas nešto očekuje, čim otvorimo usta. Haiku za danas. Ne veruj lažima. Znate koliko nam je potrebno da nešto važno uradimo i da ne ispadnemo kukavice? Malo. To je možda moja vizura. Naše malo je nekom veliko kao planina. Ne očekujte od drugih ono što očekujete od sebe. Neko ko je bio sebičan juče, on je sebičan i danas. I bit će sebičan i sutra. Ne očekujte od njega da jednom postupi kao čovek. Vaše očekivanje, to je vaša naivnost. Ljudi stalno nešto kukaju. Samo sažaljenje je nova moda. Navukli smo se na neuspehe i pogrešne odluke, na propale poslove, na komplikovane veze i nije nam teško da narušavamo svoje zdravlje. Ima ljudi koji prestanu da sanjaju i u snu i na javi. Ima ljudi kojima se snovi ne ostvaruju, čak ni oni ružni. Sve im se već desilo. I samo su fizički prisutni. Zaspali su u debelom ofsajdu. Svirali su im 3 sekunde u reketu. Luzeru, ako si sa nama i u nama, izađi iz reketa i otvori se na šut. Haiku za danas. Ne kukaj. Dobro jutro. Mamurni Beograđanin, leteći Beograđanin se javlja sa svoje misije. Sreća pa nam za neke letove ne trebaju ni dozvole, ni rute, pa ni letelica. Sreća pa niko ne može da nas kazni, zato što maštamo. Maštanje nas jedino zapravo čini slobodnim. Čak i kad smo u sred kancelarije, na sred autoputa, u dugačkoj koloni kola i kamiona, na sred sastanka na kom šef tupi o procentima i ciljevima, ništa nas ne sprečava da odlutamo na neko bolje mesto. Samo pazite kad maštate. Pazite da vas ne uhvate. Ljubomorni su ljudi neuspešne, pa makar i u maštanju. Haiku za danas. Sve je u glavi. Zdravo. Trezni Beograđanin, uzorni građanin, javlja se sa letačke rute. Odavde deluje da je sve u redu. Sve je u redu, ako mi tako želimo. Ne smemo da zaboravimo na pravu meru. Ako previše maštamo, pored nas može da prođu neki divni ljudi, događaj, prilike, koje mogu da nam ulepšaju ceo život. A ako previše pazimo, neće biti vremena za lutanje kroz snove na javi. Od tog osjećanja dolazi sloboda. Dozirati i gledanje i maštanje, da se ne pretera. Spremite se za sletanje. Polako pada mrak.